Ovo je jedan od 18 punktova na teritoriji grada Beograda gde se trenutno vrši vakcinacija, odnosno imunizacija građana. Mi smo juče na teritoriji Beograda vakcinisali 3791 lice, od čega ovde na ovom punktu 1241. Pored ovog punkta, svi domovi zdravlja imaju punktove za vakcinaciju, tako da očekujemo da ćemo ovog dana imati mnogo više vakcinisanih lica, s obzirom da je prvi dan juče bio masovne imunizacije i naprosto su se uhodavali ljudi koji su radili na punktovima. Ovde je za prva dva sata na sajmu vakcinisano skoro 400 ljudi i ja zaista pozivam sve Beograđanke i Beograđane da iskoriste priliku da se vakcinišu, jer to je jedini način da se uspešno izborimo sa epidemijom. Grad Beograd je organizovao call centre za sve starije od 65 godina. Svi starije od 65 godina biće pozvani od strane grada ili će moći sami da pozovu call centre. Davat ćemo svaku informaciju u vezi sa vakcinacijom, znači procedurom vakcinacije, izvinjavam se, i omogućavat ćemo onima koji su nepokretni ili koji su teže pokretni i onima koji nemaju prevoz da im pomognu se prevezu do lica, odnosno do mesta gde se vrši vakcinacija. Mi smo tokom jučerašnjih dana prevezili preko 250 ljudi. Recimo, ja sam sada bio u Begaljici u opštini Grocka gde se vrši vakcinacija, gde smo prevezili 37 ljudi. Znači, nećemo dozvoliti da ni jedna osoba ostane bez vakcine zato što nema prevoz ili je udaljena od mesta za vakcinaciju. Omogućit ćemo svakome ko se javi i pomoći ćemo svim ljudima da dođu do vakcine, jer je to u ovom trenutku najvažnije. Hvala Bogu, imamo dovoljno vakcina, imamo preko 1.300.000 vakcina na raspolaganju, više od svih zemalja Zapadnog Balkana zajedno. Na građanima je naravno da se vakcinišu, a mi smo tu kao neko ljudi koji su funkcioneri da pokažemo svojim primjerom da svi treba da se vakcinišu. Zato sam se ja upravo sada vakcinisao, kao što su se vakcinisati ljudi iz gradske uprave, vakcinisao se i Mirica Ružić, vakcinisao se ljudi iz vlade, očekujemo da to radi javne ličnosti. Jednostavno, vakcinacija je jedini način da izađemo iz ove krize. Jedini način da završimo sa epidemijom. Što se više ljudi bude vakcinisalo, pre ćemo se vratiti normalnom životu. Republika Srbije ima na raspolaganju tri vrste vakcina. To su kineska vakcina, Pfizer i Sputnik V. Naravno, građani sami prilikom prijave biraju koju vakcinu žele da prime. Prema tome, na osnovu toga im se određuje i mesto gde će primiti vakcinu. Ovde se da je u ovom trenutku mogli da primi samo kineska vakcina. Kao što je čuli, predsednik Republike najavio da će imati 800.000 doza AstraZeneca vakcina. Prema tome, mislim da smo zemlja koja ima najviše različitih vakcina i zaista svi građani mogu da izaberu koju vakcinu žele da primi. Što se mene tiče, ja nisam pitao. Ja sam se prijavio da primim bilo koju vakcinu, odredili su mi kinesku, ja ću primiti koju god odredi država, tako da, što se mene tiče, svaku vakcinu je doma.